kad bi I najponosniji duh mogao biti slomljen. Sa ljubavlju. Naravno, čokolada nikad ne boli. Kao jedan. To su kakao bube iz Zanzibara. Ja, želite da budete sa mojom pravom mamom I tatom? Hoću da me pustiš. Da li je to u svakom slučaju razgovor sa majkom? Vi, nisu, moja majka. Izvinjenje. Odjednom. Coraline. Ne. Daću ti do broja do tri. Jedan. Dva. Tri. Jao, šta radiš? Jao, to boli. Možete da izađete napolje, kada naučiš da budeš neljubazava ćerka.